Ajde. Kada bi bio nevidljiv. Sinan Sakić. Sinan Sakić. Jašar. A dobar mi i Cobe bi, Cobe. Yes. Au, bez Brkova. Vrate, ćelav ne ide nikako. 10 čudnih pitanja sa Ognjenom Radosavljevićem. Dobar dan poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu 10 čudnih pitanja sa Ognjenom Radosavljevićem. Naš današnji gost možda nije osvojio takmičenje Zvezde Granda, ali osvojio je naša srca, Isak Šabanović. Dobrodošao i hvala ti na izdvojenom vremenu. Oj, hvala tebi, izvini. Posle 100 godina obećavanja, evo, da ne bude da sam se ozvijezdio. Eto. Dakle, potvrđujemo nije. Da pređemo na prvo pitanje. Zašto Beograđanke obožavaju Crnogorce? Ne znam, to moraš pitat njih. A ne znam, to je valjda tako. Ima i do naglaska malo. Pa dobro, i nama je ovamo taj beogradski naglasak više te radi, jel? Kad je žensko u pitanju, tako da je sa ove strane tako s muškarcima, a iz muškarca sa ženom, šta znam. Nemam pravi odgovor, ti da. Koja pesma je tvoj neki guilty pleasure što se kaže da te malo i sramota pa krišom slušaš dalje to nešto, a što niko ne bi rekao da ide uz tebe? Jo, a znaš šta slušam sada poslednje vrijeme? I to, ja ne znam, sad usput... Jesi čuo Amrće Kelav, da li čuješ Nataša? To bi nekako sad radio u poslednje vrijeme, pojureo. E sad, kad smo bili klinci i gledali te Zvezde Granda, ja sećam, generacija 2004. je bila toliko jaka. Ko je bio tvoj favorit? Bane Mujićević, Slavica Ćukteraš, Darko Filipović? Darko Filipović. Darko Filipović. Stevan. Stevan Anđelković. Stevan Anđelković i onaj drugi. Tanja Savić bila isto. I onaj drugi, kako se zove, bre. Ima Stevan i Stefan, jel? Da. I onaj, kako se preziva, bre? Ne mogu ni ja da se... Da, dvojica i... Meni je Darko Filipović bio. A dobar mi i Cobe bio, Cobe. Jes. Koje su neke tri prednosti, a tri mane biti Isak Šabanović trenutno? Tri prednosti, što se dešava sve ovo oko mene. Što se može reći da je lijepo. A odmah ti jedna mana, imaš ružno. S druge strane, iskrenost me ubi, emotivnost, emocija me ubi. E, ne znam. Još jedno mi je ostalo, nemam pojem. Nema veze, idemo na sljedeće pitanje. Kada bi bio nevidljiv, šta bi prvo uradio? Ajde, kada bi bio nevidljiv, nemam pojem, majke. Prošetao bi se gradom bez da te svi cimaju za sliku i na svakom ćošku zaustavljaju. Pa eto, ajde, neka to bude, ali nije mi ono strašno, prošetati gradom, a stvarno sad nevidljiv. Nisam razmišljao tim pitanjima, tera. Kako bi gradirao muzičke pravce od onog koji najmanje prija do onog koji najviše prija tvom uhu? Opera, heavy metal, rap, jazz i techno. Šta je ono što ti najmanje prija od ovih pet? Opera, jazz? Opera, jazz, techno, rap i heavy metal. Pa, ajde, nešto nisam ljubitelj heavy metala. Možda to, a sada mi ne prija. Baš toliko da kažem, prijao se. A posle toga možda neki rap ili techno? Pa rap volim tu i tamo, kako koga repera, techno.
Često sam i ja izlazio na te, kako se zove, DJ-ve, tako da mi to uopšte ne smeni to što. Sve što ima veze s muzikom, teško da ti... Opera i džez, to je kulturica. Pa to... dobro, opera i džez, mislim, opera mi je ono koji svima, jel, dosadna, ali lijepo je čut jednom u mjesec dana. Koga bi odabrao za duet kada bi mogao bilo koga na ovom svetu, ma i stranci, na primjer? To mi svi pitaju s kim bi volio najviše duet, nemam pojma, Ja sam prije rekao da bi volio s Tifom, da pošto mi on iđe idol i to sve. Eto, s njim da imam duet, to bi volio, ovako... Ne znam, kogod se ponudi, ja nisam taj koji će odbit. Ili nisam budala da odbijem te velike zvijezde. Šta bi desetogodišnji Isak poručio današnjem? Šta bi desetogodišnji Isak poručio današnjem? Pa ništa, da radi još 2 godine da dođe... To jest da radi još 4 godine da dođe do ovoga gdje sam sad. Ja sam s 14 počeo da sviram, pjevam i mašta o ovome. To je to. Sad se treba održati. Znaš, kad sve misliš da je gotovo, u stvari tek sad sve počinje. Treba dugo na sceni izdržavati. Kaži mi, još malo je ostalo, 3 osobine koje su ti najvažnije kod devojke. 3 osobine koje su mi najvažnije... Da bude makar malo iskrena, da ne laže i da bude ono, bitna mi je ta unutrašnjost, ne je lijepa, slatka je to. Videli smo kakve pesme ti leže, a da li ima neki žanr u kome baš ne možeš da zamisliš sebe da otpevaš nešto? Pa ima Šaban Šaulić, ne znam, da još nekog tako tvrdog narodnjaka. Sinan Sakić. Jašar. Ne bi mogao i pogledati. Ne bi mogao, ko njih može, svaka im čova. Mislim, ja to da sam znao da pijam, ja bi dosad imao 3 vile. Tako da. Onda je vreme da pređemo na naš sledeći segment, a to je ili ili. Kućna žurka ili splav? I jedno i drugo. Hvala Bogu. Ljubav na prvi pogled ili seks za jedno veče? I jedno i drugo. Pa ako ljubav na prvi pogled, onda... Pa ja. Gde bi se bolje snašao ako bi morao, rap ili metal? Si probao rap nekad? Pa mislim rap. Prije nego metal, rap. Husi, to ipak vi Crnogorci ste poznati po tom. Ti znaš Husi, mi znamo Montenegro se stavili. Da, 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 da. To ne znam jeste li vi zapamtili. Mislim, nisam ja stariji od tebe. Nego... Dobro, ja mislim da smo isto godište. Novac ili slava? Mislim, jedno ide uz drugo, ali ako bi moralo da se bira... Pa ako bi moralo da se bira... Ajde, budimo iskreni, ja sam bio u jedno vrijeme najpopularniji momak koji nije imao para. E sad imam, eto, ajde da kažeš jedno i drugo, tako da bi, ne znam, te jedno ide uz drugo, šta znam. Hvala Bogu. Partizan ili Zvezda? E to, ne pratim, stvarno ne pratim, a družim se sa Njegošem Petrovićem koji je igrač Zvezde, družim se sa, mislim, poznajem momka Šćekića koji igra u Partizanu, tako ja stvarno ne pratim. Za fair play, da se ne povrede. Ne, da se ne vrije što me boli ovo, nego baš ne pratim, znaš, ono, pita me ko se igra, ja, znaš koga znamo, Zvezde, ono, Dušan Basta kad je igrao Temra i ovamo ko je bio u Partizanu. Jovetić. Kralj jebota, na Ivice kralj, to mi je to jebota. Onda je vreme za naš posljednji segment, da li bi radije? Pa i sad ovo, ostao bez brkova ili bez kose? Au, bez brkova.
Znači, ipak je frizura, ali po brkovima se sad prepoznati. Pa jeste, ali vrate, ćela ne ide nikako. Pobedio u Zvezdama Granda, ali brzo ispario ili ostao bez pobede, ali dugo, dugo bio na muzičkoj sceni. To drugo. Ipak je to. To drugo. Bio Isak Šabanović ili Šaban Isaković? A, Isak Veliko Šaban. Ime je Šaban. Pa jeste, nosi neku ali, težinu. Isak, ali Isak nema, pa neka neko drugi mu nosi. Da možeš da se teleportuješ gde god poželiš ili da možeš da čitaš misli? Ja bih volio jedno i drugo da mogu. To mi baš u nekim trenucima evo treba. Evo sad kad je jedan nastup u Herceg Novom, pa u Beogradu, pa u Belom polju. Ja kaže ništa! E tu bih volio samo da znam šta je. A s druge strane sad ovako kad evo, odmaram i s jutra idem za Herceg Novi, volio bih samo... Eto me tu. I posljednje pitanje, da li bi radije ostao bez stasa ili bez glasa? Jer si stas bio doveo, odličan si bio. Pa i što bio i sad sam, samo sam 3 kila vratio. To je zbog moje linijosti, ali se vraćamo. Ne bi volio bez glasa da ostane. Dame i gospodo, bio je to fantastični Isak Šabanović. Isače, hvala ti puno, bila mi je velika čast. Preživio sam, hajde. Ne zaboravite da šerujete, lajkujete, subscribeujete se na naš kanal, napišete komentar kako vam se svidela ova epizoda i ovo što nam Isak sada ispričao. Koga biste možda voljeli da vidite u nekoj sledećoj? Hvala vam na pažnji, vidimo se.